E pa Vlado, nekako u poslednjih nekoliko nedelja si u direktnom kontaktu s ljudima što kroz terapiju, što kroz treninge i obuke, pa nekako iz tvog iskustva šta je glavna tema trenutno aktualna i šta je to što je možda ljudima najviše potrebno u ovom trenutku? Da. Ajde ovako, proteklih nekoliko nedelja stvarno sam imao priliku da razgovaram, mislim, sa više stotina ljudi, upravo preko ovakvih platformi. Nisam siguran da postoji glavna tema. Mnogo je tema, ovo je zaista važna situacija za sve, ali ono što je izvesno, čini mi se, to je da je za veliku većinu, ne za sve činjenice, ali za veliku većinu ljudi, ova vremena nose bitno više stresora nego inače. Pre svega, ajde da krenemo nekim logičkim redosledom, ne mislim da je to nužno i po učestalosti, ali logičan redosled jeste da ovakve okolnosti nose pre svega strah. Bilo za sopstvenu egzistenciju, sopstveno zdravlje, bilo za egzistenciju nekoga bliskog, ko možda spada u rizičnu grupu starije ili ima nekih hroničkih bolesti i tako dalje. Dalje, strah za egzistenciju u ekonomskom smislu, za posao, šta će biti sutra sa karijerom, sa poslom, jedan kredit i tako dalje. Iza toga, mnogi ljudi imaju trenutno povećane operativne zahteve u smislu brige o drugima. Bilo da su to deca, bilo da su to roditelji. Ako ćemo tako da govorimo, mislim da je onda, ako ćemo pričamo o tome šta je najčešće, mislim da je najčešća teškoća kako se organizovati da radim u kući sa ženom i decom, bez pomoći vrtića, babe i dede, škole i tako dalje i tako dalje. To je najčešće, ali nije svima, kako ima ljudi koji su u drugačijim okolnostima. Što u stvari pitanje s jedne strane operativno kako da to organizujemo, s druge strane kako da to iznesem stvarno, jer je to mnogo veliki zahtev u odnosu na samo pre nekoliko meseci kad smo imali svu tu podršku i sistem pomoći. Velika je promena i mislim da je ono, ajde da kažem, u poslovnom kontekstu prvo što treba jasno izdvojiti, da ovaj danas rad od kuće je prisilan u okolnostima koje su daleko od optimalnih. To ni ne liči na ono što je pre 2 meseca bio rad od kuće, 2 dana mesečno, koje ti nudi kompanija kao benefit i ti si super srećan što imaš tu mogućnost. To ne liči na to. Jer tako ono je bilo 2 dana, na primer, kada je meni baš jako zgodno, u svakom smislu, zgodno mi je da sam sam kod kuće, zgodno mi je da ono što imam da radim je u takvoj formi da se lako radi od kuće i odvojim neko vreme za to. I nekako samo je moj rad od kuće, nije sve ostalo oko toga izmešteno, nego samo ja radim od kuće. Tako je. Ovo je nešto potpuno drugačije i ne treba praviti te paralele. A šta je onda što je karakteristično za ovu situaciju kad pričamo, pomenuo si da su nam se promenili u stvari stresori. U kom kontekstu, koji su sad u stvari izvori stresa? Znači, ovo su oni stresori koji su univerzalni, koje sa sobom nosi pandemija. Ali tu nije kraj. Svi mi imamo neke izvore stresa koji su nezavisni od pandemije, koji su prisutni tu, ili planirano ili neplanirano, a koji se u ovakvim okolnostima intenziviraju. Zamisli, na primjer, da ti pukne zub. To bi ti do juče bila muka, ali sada ti je to muka na kvadrat. Da se pokvari bojler. Prećemo od banalnosti. Zamisli da si u procesu kupoprodaje nekretnina. Zamisli da si započeo renoviranje kupatila, stigao do pola i počelo je ovo. Mislim, 1000 kombinacija dolazi u obzir. Tako da ako saberemo, mnogo stresora dolazi sama pandemija, pod 1. Pod 2, imamo sve stresore koji su od pandemije nezavisni, a u kontekstu pandemije su bitno komplikovaniji. I pod 3, svi mi živimo ili sami, ili zajedno sa nekim. I u normalnim okolnostima ti fluktuiraš, tako? Ako živiš sam, onda se na poslu viđaš sa nekim, uveče se viđaš sa nekim, nisi u izolaciji. Ili pak, ako živiš sa nekim, onda pobegneš negde malo da budeš sam, da se izluptiraš, tako da ispred. A sada, u onom statusu u kom si, preko vikenda ili preko ovih praznika si zatučen od 0 do 24. Tako da je to dodatno izvor stresa. I ako saberemo više stresora, pod 1, novi stresori pod 2 i pod 3, mislim da je ovo posebno važno istaći. Ako smo do juče teško mogli da pretpostavimo šta muči čoveka preko puta nas. Mi se znamo solidno, ali ne znam tačno u kojim sti okolnostima, šta sve taj može bude izvor stresa. Danas je to još teže da pretpostavimo. Nekako čini mi se da smo skloni da pretpostavimo da su nam svima isti izvori stresa, kao svi smo u istoj situaciji i logično da jesmo, a zapravo uopšte ne moramo da budemo.
A nisu. Evo, ja sam imao priliku stvarno sada ovu priču o pandemijskom stresu da vodim sa mnogo grupa. Na svakoj grupi ja čujem neku novu kombinaciju koja mi nije pala na pamet na prethodnih 10 godina. I svaki put nešto novo. I kao da tome nema kraja. Mislim, što je logično, tako ljudi žive u raznoraznim okolnostima i normalno je da ne možemo pretpostavimo šta sve može nekoga da zadesi. I na neki način je naš doživljaj ove situacije je veoma individualno i svako nas ima jako specifičan sklop stvari koje mogu da mu izazivaju stres. Ali opet verujem da postoji neke načine na koje koji su nam zajednički, na koje možemo da se borimo sa tim stresom koji god. Bravo. To su sad to je pravo pitanje, kako se boriti sa tim i šta je ono što je univerzalno u tom kontekstu. Prvi lek univerzalni za stres jeste komunikacija. Ili ti da ispričamo drugima šta nam se dešava. Mislim da to svi imamo iskustvu, da ako drugome se poverimo šta nam se dešava i kako se osjećamo, da ćemo se osjećati rasterećeno, da ćemo verovatno dobiti podršku ako biramo pažljivo kome se poveravamo, i da ćemo kroz to kreirati neki doživljaj zajedništva. To je nešto što je univerzalna mera i što je uvek važno. Sad, ovim okolnostima je insistiranje na komunikaciji važno na kvadrat. Iz dva razloga. A oba su posledica toga što radimo, većina nas radi od kuće. Kada radiš od kuće? Pod jedan, nedostaje ona neformalna komunikacija koja se dešava, koja gradi jednu mrežu koja nam čuva odnos, i pod dva nedostaje puno elemenata neverbalne komunikacije. Sad se puno toga ovdje je pisano, ne vidimo se drugačije kad se mi gledamo preko Zooma nego kad smo blizu jedan drugom, kad se zaista vidimo. Sve to čini, da kažem, tu mrežu komunikacijnu koja čuva tim, koja čuva odnose, koja čuva ljude dodatno duže. Tako da poslovne implikacije, redovno kontaktirajte saradnike, ostavite na tim sastancima mesto za neformalnu komunikaciju. Ako je do juče bilo važno da nam sastanak bude što moguće efikasnije, danas to važi za drugu polovinu sastanka, ali u prvoj polovini ili u prvoj trećini ili prvoj desetini ne bi ostavi prostor za neformalnu komunikaciju. I još nešto, pitaj kolege kako su u svakom smislu, od zdravlja pa nadalje, i kako im je da se organizuju da rade. Jer tu, do juče smo svi bili u istom prostoru ili u sličnom prostoru i slično nam je bilo da se organizujemo da radimo. Sad kad svako radi od kuće, to može biti radikalno drugačije. Tako da mislim da je to strašno važno. To je prva mera psihološke pomoći, znači da pričamo o tome što nam se dešava. Neko čini mi se da to kako si kod nas u jeziku više mehanički, ćao, kako si, super, ti, da, super, ajde pričaj mi, i nekako da je rutinski, a da u stvari je važno da pitanje kako si zaista bude namenski sa idejom da čujemo kako je druga strana. Tako. Ali to možemo bolje, ovo si jako lepo primetio. Pitanje kako si jeste nešto što je deo jezičke rutine i prazno. Ali ga mi možemo lako učiniti suštinskim samo ako napravimo pauzu za toga. I postavimo jedno podpitanje. Time pravimo u stvari razliku, ali tako, da li smo to rekli tek tako ili smo zaista otvorili neku priču. To je prva stvar, znači komunikacija. Iza toga ide druga intervencija koju u psihoterapiji zovemo normalizaciju. I ona se odnosi na to da prepoznamo da su u vanrednim okolnostima svakojake reakcije normalne. Jednostavno rečeno, u nenormalnim okolnostima je normalno biti i uplašen, i ljut, i nezadovoljan, i demotivisan, i neefikasan, i tako dalje. Važno je da to prepoznamo i uvažimo. Ljudi neretko na grupama, evo kad organizujemo ovako cijeli, kažu koliko im je značilo da čuju da se i drugi osjećaju onako kako se ne osjećaju. Da onda shvate da se njima sve u redu. I u poslu, kada sad pričamo, prelazimo upravljanje stresom na poslu, ovakvim okolnostima, tu ima dve implikacije. Prva implikacija je da budemo tolerantniji, da razumemo da ljudi ako iskoče na bilo koju stranu, da to verovatno ima veze sa situacijom više nego sada. I pod dva, posebno ako vodimo drugi ljudi, implikacije je da mi se sami otvorimo, da pokažemo da i nama je nekad teško, jer će to dati dozvolu ljudima oko nas da i oni mogu to da pokažu. Što otvara kanal za komunikaciju i to je jedna, da kažem, preventivna mera koja treba da nam sačuva tim iza svega ovoga.
jer je važno da u tom kontekstu preživi. Interesantno. Reci. Kod normalizacije mi je samo interesantno gde u stvari podlačimo granicu i kažemo ok, ovo je sad normalno zato što je situacija nenormalna i situacija vanredna, a gde kažemo ovo je sad samo izgovor da ne uložim dodatni napor, da ne budem 100% fokusiran, da ne dam sve od sebe, nego da dajem sebi vanredne okolnosti i očekujem najviše od sebe. Izuzetno relevantno pitanje. Nisam siguran da umem do kraja da odgovorim, da postoji univerzalan odgovor do kraja. Grubi odgovor bi bio normalizujemo najrazličitija doživljavanja, što ne znači da ćemo tolerisati svaku ponašanje. Normalno je da si strašno demotivisan, da nemaš snage da radiš. S druge strane, neophodno je da se ovo uradi da bismo preživeli. Je li okej? Znači, normalizujem stanje, ne nužno i ponašanje. Tu je razlika. Ima smisla, što neko mi deluje da je to odlična podloga da sebi prvenstveno opravdamo svaki neki svoj neuspeh ili svaki svoj manje ulaganje truda, manju motivaciju, bilo šta, da prosto sebi opravdamo, kažemo, vanredne okolnosti. A mnogo je teže iz ugla neko ko je menadžer, da sad prepoznaš da li je tvoj zaposlen, da li mu reakcija vanredna, da li je samo lenj, nekako prosto da nađemo... To će biti ključni izazov. Balansirati između ta dva principa, ako pričamo o liderima. Principa normalizacije, tolerancije, ispuštanja očekivanja, a opet u kontekstu vanrednih okolnosti, što je normalno razumljivo, i balansiranje između principa da je važno da se posao obavi. Sad kako žonglirati ta dva? Nisam siguran da postoji univerzalno fantastičan recept koji sad neko može da kaže, sad sa tim kreneš u život. To je nešto, to se brusi, taj alat se brusi ceo život, celu karijeru. Ali ako je on do juče bio važan, sad je važan na kvadrat. Pa to, mislim, ako išto sad je važnije još jače da guramo i kao organizaciji, kao timovi, a s druge strane da imamo još više razumevanja za ljudi, da im dopuštamo više, da budemo fleksibilni i sve što ide uz to nekako. Tako da je sad zadatak teži. Što samim tim i čini da je stres veći. Tako. Tu ima još jedna stvar koju bih dodao, koja će doći kasnije, ali evo sad si neko otvorio pa ću je sada pomenuti. Normalno je da su ovakvim okolnostima ljudi manje efikasni. Iz mnogo razloga. Možda zato što su uplašeni, možda zato što su neraspoloženi, pa su onda demotivisani, zato što su im planovi i ciljevi srušeni, zato što rade u okolnostima koji su daleko od optimalne. Normalno je da su manje efikasni. Ili, ukoliko su podjednako efikasni kao što su bili, onda je to najverovatnije po cenu povećanih napora. Da je visok rizik od sagorevanja. Može neko bude i podjednako efikasan, ali to znači da je dao ozbiljan gas. Sad, iz toga ide implikacija da nekako treba spustiti očekivanje. Ako normalno su imanje efikasni. Ali to je strašno opasno. Kad u poslovnom kontekstu kažeš spustiti ljudi očekivanje, svima se popale lampice. Popale se lampice iz 100 razloga. Od toga što, čekaj, pa mi smo na visokim očekivanjima i dospeli tu gde smo. Ne želimo da sad gajimo neku kulturu osidnosti. Dalje, ako ti ideš sa tom porukom spuštaju očekivanja, onda je rizik da uletiš u ono što se zove laissez-faire pristup menadžmentu. Neka bude, da se ne mešaš mnogo. A takav pristup nosi rizik da najkvalitetnije povuku, da najkvalitetnije, oni koji imaju najbolju radnu etiku, najviše povuku i da sagore. Tako da to je jako opasno. Mislim da je tu rešenje negde. Upravo da kroz to prepoznaješ, da normalizuješ da je normalno da ti se ne radi toliko ili da nemaš snage toliko, da razumeš stanje, da pitaš kakve su okolnosti, a onda da očekivanja uskladiš sa onim što su prioriteti danas. I to je opet opšte mesto, uvek je važno da mislimo o prioritetima. Ali sad je važno na kvadrat. I kada pitaš ljude šta su danas prioriteti, u stvari ono što ja dobijem kao odgovor i mogu s tim da se složim, je danas prioritet da preživimo u svakom smislu, od biološkog, što se podrazumeva, ali ne samo biološkom, i psihološkom, da ostanemo normalni iz ovoga, ekonomskom, da nam preživi posao iz ovoga, i poslednji, a ne najmanje važan, timskom,
u međuljudskim odnosima. Jer u ovakvim okolnostima je rizik da se odnosi pokvare. Te je pred menadžerima još jedan izazov. Da balansiraju između još dva principa. Jedan princip je da sve opteretimo podjednako. A drugi princip je da opteretimo ljude u skladu sa mogućnostima. Ako neko je, recimo, sam i nema dece, taj u ovim okolnostima verovatno može mnogo više da povuče nego neko, recimo, ko živi u braku, ima 3 dece, a oba supružnika rade. Znači, jedan princip je optereti jednako, drugi princip je optereti u skladu sa mogućnostima. Sad žonglirati između ta dva principa. Mislim da nije moguće proći kroz ovu krizu, a da ostanemo do kraja fair. Sigurno ćemo se ogrešiti o nekoga. I to je normalno i to je okej. Ono što je važno iza toga je da prepoznamo i da uvažimo da smo se o nekoga ogrešili. To je mera koja čuva odnos, kad pričamo da je prioritet preživeti, pa i u timskom smislu. To je mera koja čuva odnos. Da prepoznamo da smo se o nekoga ogrešili i da to iskomuniciramo i dođemo. Na neki način sada u sledećem okolju. To će učiniti po tipu znam da sam sada tebe strašno opteretio. Jesi u većim mogućima nego nekada drugi. Vidim da to radi. I hvala ti što si prihvatio. Ok, to je uvažavanje. Nasuprot da ti kaže, to ti je opis posla. Velika razlika. I to je ono što možemo učiniti. I to ono što smo nekako i malo prepričali, koliko je važno da jasno komuniciramo i nekako i svoje nesigurnosti, i svoj strah i svoju zabrinutost. I deluje mi da je to još važnije za lidere danas, da i oni iskomuniciraju da su prvi put u ovakvoj situaciji, da rade najbolje što mogu, da su im ljudi na prvom mestu, da nekako očekuju i pomoć, a da su i tu za druge. I to će biti sada tema. Kako komunicirati strah i nesigurnost, a očuvati autoritet? Kako? Ajde, to je dosta interesantno. To je isto, to je fantastično pitanje. Pa, ja bih se tu vratio na onu priču da nije hrabrost ne plašiti se. Hrabrost je kad se plašiš da umeš da se suočiš. Znači, da otvoriti sopstvene nesigurnosti, ali pokazati kako se suočavam sa tim. To je, ja mislim, model. Jer to model je kako se nosi sa strahom. Nasuprot negiranja straha i nije mi ništa, ili panike. To su dva ekstrema, tako. Nije mi ništa i panika, a u sredini je hrabrost. Ovo me plaši, ovo me brine, a nosim se sa tim. Mislim da je to kanal kako stvari. A time otvaramo još jednu temu, smo sad malo išli sa različitih strana. Kada smo završili priču o komunikaciji, pa o normalizaciji, za početka našeg razgovora, to je u stvari psihološka prva pomoć. Ali još jedan element. Još jedan element tu jeste kreiranje nade, kreiranje optimizma. Jer je normalno da ljudi u ovakvim okolnostima, mnogi, ne svi, ali mnogi ulete u katastrofiziranje. Ili ti da fokusiraju pažnju na nešto što je problem i da budu strašno uplašeni i da uopšte ne vide širu sliku. Kako do optimizma? Recept za optimizam mislim da se oslanja na 3 tačke. Prva tačka je da proširimo perspektivu. Da u široj perspektivi ćemo verovatno preživjeti u svakom smislu. Ako se ponašamo odgovorno, vrlo verovatno ćemo preživjeti od biološkog do ekonomskog. To je prva stvar. Znači da proširimo. Druga stvar, ovo nam je svima prva pandemija, barem ovakvih razmera koje imamo u sećanju, ali nam nije prva kriza. Veliko većini nas ovo nije prva kriza. I možemo se setiti ranijih kriza i naših snaga na koje smo se oslanjali da preživimo to. To je druga stvar. I treća stvar koja pomaže da se nada i kreira i da se unese realističan optimizam jeste da se usmerimo na one faktore koje koliko toliko možemo predvideti i one koje možemo kontrolisati. Znači da usmerimo pažnju na ono što danas radimo. Šira perspektiva, ranije preživljene krize i ono što danas radimo. To je formula koja daje realističan optimizam koji možemo sebe da umirimo, ali koji možemo da umirimo i ljude koji god. I to je psihološka prva pomoć. Komunikacija, normalizacija, optimizam. Tek onda prelazimo u stvari na priču o akciji i onome što radimo.
I onda dolazimo na priču o efikasnosti, da uvažimo da je normalno biti manje efikasan, a da zahteve setujemo, povežemo sa potrebama i prioritetima koji su danas, a danas je prioritet preživljavanje u svakom smislu, i da balansiramo između toga da opteretimo ljude u skladu sa mogućnostima ili jednako. I tu nekako čini mi se da preuzimamo konce upravljanja stresa u sopstvenom. I onda dolazimo do još jedne stvari koja je verovatno očigledna, ali je toliko važna da je treba pomenuti. Da bismo pomogli efikasnosti, važno je da kreiramo novi ritam rada. Jer svi smo imali neki ritam rada do juče, koji smo možda voleli, možda nismo, ali ritam nam je pomagao, to dobro znamo. Navika, rutine nekako. Rutini da bolje rade, efikasniji su. Sada su većini ljudi ti ritmovi razbijeni. I važno je da kreiraju neki novi ritam koji je moguć u datim okolnostima. To će im pomoći da budu efikasniji i efektivniji. Baš mi to jako interesantno, nekako kako već, koliko traje, 7-8 nedelja recimo vanredno stanje kod nas. I barem ja stičem utisak da se malo ljudi više navikavaju na trenutnu situaciju. Napravili su sisteme, našli su način da to funkcionišu, ulažu dodatan napor, dodatan trud, trpe veliki stres sa idejom da na kraju ovoga ishod bude pozitivan. Ono što je meni interesantno nekako je da ako na primjer uzemo recimo dijetu, hoću da se hranim zdravije, hoću da imam bolji život. Znači ja prihvatam određenu količinu stresa, napora i truda zato što očekujem da ishod bude povoljan po meni, da ću imati bolji život na osnovu toga. Ja svesno ulazim u tu razmenu koliko ću truda i stresa uložiti zarad onoga što želim. A ovde nekako smo u situaciji da uložimo puno truda i veliki stres, a da nam je neizvesno šta će se desiti u kraju. Ne znamo šta će biti rezultat. I to je novi zadatak. Kako živeti u okolnostima povećane neizvesnosti. Jer ti kad govoriš o dijeti, tu je zaista ishod izvestan. Ti pridržavaš principa, sigurno ćeš smišljati. Pa je i sa tim ljudima strašno teško. Da, čak i kada znaš koji ishod teško je da se nateraš. Tako je, kad je ishod povoljan, željen i potpuno izvestan kad preduzaš mere. A ovde si u situaciji da nisi siguran koji će ishodi, ne znamo šta će dešavati, koliko će trajati ovaj period izlaska iz ovoga. Mi sada treba da naučimo da funkcionišemo u okolnostima smanjene izvesnosti. I tada mislim da upravo pomaže to, da se usmeriš na one faktore koje ipak možeš predvideti i na one faktore koje ipak možeš kontrolisati. I to jako zavisi od industrije do industrije. Ako pričamo o našoj industriji, potreba za industrijom učenja će postojati sigurno. To znamo. Šta će tačno biti sadržaj potrebe, to možemo da naslutimo, ali ne možemo da sa tom izvesnošću. Ali možemo se usmeriti na to, možemo pretpostaviti da će rad sa virtualnim timovima biti vrlo relevantna tema, na primjer. Ona je bila relevantna i pre, ali sada će to da biti verovatno više, na primjer. Znači, usmeriti pažnju na to i usmeriti pažnju na to što mi danas možemo da radimo. Pa se na taj način nekako motivisati. To nije optimalno, ali je dovoljno dobro, čini mi se, da pogura ljude da idu. Da, slažem se i čini mi se malo pre kad smo pričali o optimizmu, da je tu u stvari ključna reč realni optimizam. Jer nekako viđam dosta u medijima tu vrstu optimizma, sve će biti super, sve će biti divno, a delom je da to nije toliko produktivno koliko biće teško, biće naporno, biće potrebne žrtve, ali svest da mogu da utičem na to i da mogu da učinim da bude bolje je u stvari ono što mene motiviše. Jer da to ima smisla. Površni optimizam samo diskredituje onoga koga emituje. I ništa više. Samo diskredituje onoga koga emituje. Realan optimizam koji se usmerava na ono što možemo kontrolisati i na ono što koliko toliko možemo predvidjeti i na one akcije koje danas preduzimamo, to motiviše. I ti za razliku, kad poredimo i sa dijetom, ti ovdje imaš još jedan faktor. Ovo je u okolnostima neizvesnosti imaš jedan pomažući faktor. To je strah. Jer kada je neizvesno, mi smo uplašeni. I onda zbog toga imamo malo veći motiv da radimo.
Nije, ok, to nas gura. Možda nam nije jasno toliko kuda treba da idemo, ali strah može tu da bude i motivišući. Ali nekako važno da ga stavimo iza sebe i da je to nešto što nas... To je sad ono fino upravljanje. Nedostatak straha je nebezbedno ponašanje. Preveliki strah, panika, je dezorganizovano ponašanje. Strah treba držati u umerenoj zoni u kojoj nas on organizuje i motiviše. Čini mi se neko da je ključna reč ovog razgovora u stvari balans između tih nekih kontradiktornih ideja koja svaka nekako vuče na svoju stranu, a naš zadatak je da pronađemo tu i da budemo u stvari sudije. To smo bolji u balansiranju, to smo uspešniji u delatnosti kojim se bavimo. Tako je. I može se, tako moglo bi se bezbednost, nebezbednost, bezbrižnost, panika, svima jednako ili svima u skladu sa mogućnostima, itd. Tolerancija, zahtevi, mnogo postoji suprotnih principa koje treba balansirati u ovo vreme. Koje uvek treba balansirati, ali u ovo vreme nekako su iskočili na kvadrat, jer su vanredne okolnosti. I čini mi se jedna stvar koju ljudi često balansiraju u poslednje vreme, i kad pogledamo, okruženi smo i potpuno opkoljeni idejom o koronavirusu, o pandemiji, prosto svuda oko nas. Mislim, malo je ironično pitanje, jer i mi između ostalog pričamo o koroni, ali stvarno je pitanje u kojoj meri treba da dozvolimo tim informacijama da uđu i da budemo informisani, a kada je trenutak neko povučemo liniju. Jer čini mi se da je veliki izvor stresa i ta preopterećenost informacijama i razgovorima uopšte o tome. Tako je, tu isto nema mnogo dileme. Ukoliko nam nije profesija se bavimo koronavirusom, onda je korisnije da budemo, da eventualno jednom dnevno se informišemo o preseku situacije, eventualno 2 puta, ali sve preko toga nas samo uvodi u onaj začarani krug straha koji nas plaši još više u stvari. Pogotovo sa onim bombastičnim naslovima, sa katastrofalnim projekcijama. Mislim, mediji su upravljeni nekako da... Pa mediji, ali tako, to rade da bi... Da bi kliknuli, prosto nekako oni žele da mi kliknemo na njihovu vest, a mi to uvek i uradimo. Tako je. Preporuka bi bila jednom dnevno proverene izvore informacije. Svetska zdravstvena i to je to. Šta mislim? I šta su današnje preporuke naše, da kažemo ovde lokalne. Super. Vlado, bilo šta za kraj što bi poručio ljudima na temu stresa, kako da upravljaju stresom, kako da budu produktivniji, neko onako završna reč možda, šta bi posadili? Završna reč. Komunikacija i povezanost. Pod 1. Pod 2. Normalno je da smo u ovakvim okolnostima nekad dobro, nekad loše. Setite se toga. Nekako, zato je dragoceno iskustvo kada u grupi pričamo o tome, pa vidimo koliko ljudi tako radi. Normalno. Utemeljite optimizam na onome što vam je u kontroli. Fokusirajte se na to. Preduzmite neke akcije. I za lidere, ponovit ću to posle, nemoguće ili skoro nemoguće iz kriznih situacija izaći, a da budeš prema svakom aferu. Normalno da se ogrešiš u nekom koraku. Ono što je zaštitna mere, prepoznaj i uvaži to. To je prevencija, to čuva odnose. Što u stvari tačka broj 1, odnosno komunikacija. Tako. Sa time bih završio. Hvala puno, Vlado, na izdvojenom vremenu. Nadam se da će okolnosti biti drugačije uskoro, pa da ćemo moći i uživo nekako da se vidimo i da te grupe ljudi prosto se vrate u učionicu, na neki način imamo taj bliži fizički kontakt. Hvala i tebi na stvarno inspirativnim pitanjima. Hvala, Vlado, čujemo se uskoro. Važi. Ćao. Pozdrav za sve.